Dečija graja i smeh čuju se neprekidno u Višegradskoj ulici u Novoj Pazovi koja broji 30 kuća i 32 dece. Njeni stanovnici kažu da je najlepša u okolini jer ima neprocenjivo bogatstvo, zdrave i vesele mališane. Najčešće se igraju dečaci odvojeno, a devojčice odvojeno jer dečaci vole da igraju fudbal, a nas devojčica je manji broj pa i mi smetamo onda. Pa mi moramo da se odvojimo malo sa strane i da se igramo drugih igara. Igramo se uveče, tad je najmanje sunce pa nam je lepo uveče da se igramo pa budemo do kasno na polju. Obično moji drugari pozivaju mene, ne pozivam ja često njih baš. Koliko ima dečaka u vašoj ulici? Pa dosta više nego devojčica. I bake iz ove ulice su složne. Zadovoljno posmatraju svoje unučiće prisjećajući se svog detinjstva. Ne smeta im dečija galama, a ako treba tu su i da pričuvaju decu. Svi se slažemo, deca dobro, zdravo, što kažu, nemamo razredeni, nemamo ovo i ovako, svi su super. Svi su naši deca mirni, nema ni jedno da je bezobrazno u ulici i matori, ovi što su naši deca bili odrasli, ni jedno nema loše dete. Rođendan svakog deteta iz ove ulice bude velika žurka jer su i na proslavama uvek svi zajedno. Uvek se okupimo i neku igranicu i tu se zajedno igramo. Tu ima naravno i torte i pice pa i sokova. I tu se obično igramo lastića, vučemo kanap. Kaže se da je komšija najbliži rod. Upravo tome u prilog ide i priča roditelja koji se savjetuju međusobno i pomažu često u svoju prevozeću u školu i komšijsku decu. Uglavnom njih ima više koji su ovdje u ulici treći razred, idu zajedno u školu, zajedno se vraćaju. Četiri nas trenutno ima koji imamo treću bebu, što zaista jeste lepo. I naravno tu smo uvek da pomognemo nekim savjetima. Ne moram da pričam o tome kako jedna drugoj pomažemo kada su u pitanju deca. Najmlađa beba u ulici ima 7 nedelja, ali ne zadugo, jer će u novembru dobiti svog vršnjaka, a kako saznajemo, rode će ponovo sleteti u Višegradsku ulicu iz proleća.